Gradski hor Stara Pozova pod rukovodstvom Radmile Andrejević, koji uspešno promoviše horsko pevanje, organizuje svake godine dva godišnja koncerta. Koncerte uvek izvodi sa gostima i tako će biti i na ovom prolećnom. Nikad nismo sami, uvek imamo ponekog gosta, dragog gosta koji nam se rado odazivaju za svaki koncert. Ove godine, odnosno za ovaj koncert, imamo jednu mladu grupu, ali koja svira hitove 70. i 80. godina, znači otprilike mog vremena. To su lepe, zabavne pop kompozicije koje se rado slušaju, rado pevaju i dan danas. S obzirom da proleće predstavlja pravo vreme za ljubav i prolećni koncert će biti upravo u ljubavnom maniru, čemu će doprineti i stihovi. Mira Sokolović je jedna, sigurno znate, naša Pazovčanka koja je inače dobila nagrade kao pesnikinja. Ona će govoriti svoje stihove. A drugi naš gost je Miša Valok. On će govoriti stihove Mike Antića. Tako, bit će interesantno. Nešto novo. Jedan sklop tačaka, ali će biti jako interesantno. Prolećni muzičko-poetski koncert Gradskog hora Stara Pozova sa gostima biće sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pozovi sa početkom u 20 časova.